Kogod je gladan, nek dođe i nek jede, kogod je žedan, nek dođe i nek pije. Jednostavno, to je praznik otvorenih vrata, jer sloboda nije važna samo Jevrejima, sloboda je važna svim ljudima, a nama koji smo prošli kroz ovako težak rat je sloboda zajedno sa mirom sigurno ono što je najznačajnije. Ovo je jedan određen poziv i svim političarima, pogotovo ovim svjetskim, da ne treba praviti nered na zemlji, jer Bog dragi će napraviti ispravke i učinit će lošim životima onih koji progone, koji druge unesrećavaju i koji čine ponižavajući. Pesah je simbol i poruka da nema bezizlaznih situacija. Ovo naše stanje se ne može uporediti, naravno, sa teškim stanjem kroz koje su Jevreji prolazili kroz svoju istoriju i u vremenu ropstva u Egiptu, ali i u vremenima jako loših odnosa prema Jevrejima i u samoj Evropi. Kao što rekoh, valja raditi na tome da svako u ovoj zemlji, svakom njenu pedlju, ako Bog da bude ravnopravan.